U današnjoj pokaznoj vežbi pokušat ćemo da isečemo ova drva. U pitanju je bukva, imamo 2 kubika, srećom drva su sirova, tako da ne bi trebalo da bude neki problem u vezi sečenja. Što se tiče testere, dakle, bila je nedavno na popravci, promenjen je klip i cilindar. Prvo sam morao da je razredim, dakle ostavio sam da radi u praznome i da potroši prvi rezervor u mestu. I onda nakon toga počeo sam da sečem drva i naravno pravio sam i pauze, dakle ne smijem je forsirati. Evo, kao što možete da vidite, dakle ja imam običaj da iscepam drva. Valjalo bi da napravim neki cepač drva kad već idem po otpadima, neću kupovati jer više mi se isplati da napravim. Ne možete se uvijek osloniti na mladost i na snagu. A nije ništa teško ni napraviti s glavom cepač. Dakle, ja volim ovako da poređam drva radi lakšeg sušenja. Inače, trudim se da drva nabavljam u sezoni, a nekada dođe zima. Mada nekad se desi da mi zimi zapali, sve zavisi kakva je zima. I ovako je mnogo bolje, dakle, iscepam drva, složim i posle samo unesem. I to je to. A ne da bacam drva, mnogo je bolje ovako. Jeste da oduzimo vremena, ali šta da radi. Završio sam malo pre sa sečenjem drva. Hvala Bogu, testera me je služila. Nadam se da će mi dalje služiti. Dakle, moram je čuvati. Dakle, isto mora prvo da se razrađuje. Ostavio sam prvo da radi u praznome i da potroši prvi rezervor u mestu. I onda isto kada sam sekao drva, pravio sam isto pauze. Dakle, nisam je forsirao. I u budući isto moram tako raditi malo po malo sa njome. Dakle, ne smijem sad seći 100 kubika. Nadam se da je ovo posljednji kvar. Dakle, već mi je dosta. Šta sam sve promijenio na njoj, pa mogao sam uzeti i 2 nova stila. Dobro. Da se hvalimo, nemamo čime, da kukamo ne vredi. Testero, veoma sam zadovoljan, dakle, ima lep zvuk, dimi, i što najvažnije, svećica je masna, malo je crna, dobro, ja sad pravim malo jaču mešavinu, ali stanje je isto kao i kod ove moje Vomaxove testere, i tako da, to je to. A ne, ono, pre nego što će mi se pokvariti testera, svećica je konstantno bila suva i testera je baš urlala. Znači, svećica je izgledala kao da sam sipao čist benzin, a ne mešavinu. Na osnovu svećice možete zaključiti u kakvom je stanju motor. Tako da, ja sam zadovoljan. U međuvremenu nabavio sam i delove za ovu moju testeru, dakle, bukvalno mogao bi i da sastavim. Nabavio sam delove za motornu testeru, verovatno su od kineske. Dakle, sve vam je jasno kada kineska testera završi na otpadu. Možda je ovo samo problem, ova opruga iskočila, možda treba sam vratiti na svoje mesto. Dakle, imam i kanap. Pa da, neće. Neka, možda će zatrebati. Da, da, stil. Ali malo sutra. Samo da vidimo. Pa izgleda ovo radi. Samo jedino što ova guma. Dobro, to će malo očistiti. Pa možda će kad tad zatrebati. Evo, kao što možete da vidite, dakle imam i ovaj rukohvat. Bukvalno bi mogao da sastavim testeru. I naravno, blokenzi. Da,
Dakle, imamo i radilicu, imamo i klipnjaču. Nadam se da nije negde oštećen. Dobro, poslužit će. Imamo i cilindar. 45 je fi. Tako da, poslužit će ovo. Naravno, ne isplati se sada sastavljati, to i sami znate. Dakle, kao što možete vidjeti, dakle, pali kvačilo, pali magnet, paljenje i karburator i tako dalje, dakle, to se ne isplati. Više mi se isplati da bude ovako za delove. Što se tiče testera, odlučio sam malo da je obradujem, dakle, stavio sam malo kraći mač. I tako da bi sada trebalo da bude situacija mnogo bolja. Ovo je bio njen prvi mač, dakle, evo, kao što možete da vidite. Mač još može da posluži, ali ja više neću da koristim ove dugačke. Inače, i ovaj mač sam našao, dakle, samo problem je, lanac ne može da paše na njega. Dakle, morat ću i onu vodilicu na kvačelu da menjam ako budem stavljao drugi mač, jer ovaj lanac ne može nikako. Može onda se stavi, ali ne može ovde da naiđe, nije korak isti. Ne znam šta se dešava ovo s ljudima i zašto bacaju ove mačeve od testera. Da li ih majstori ubeđuju da kada lanac nije dobro naoštren pa im vuče u stranu. Međutim, to ne može da bude od mača. Retko kad se desi da mač nastrada, dakle, bit će jedan klip i o tome. Neću sada o tome govoriti, šta i kako, uglavnom, nemojte da nasedate na te priče kad vam neko kaže da vam je mač kriv. Tako da, eto, ja sam se opremio, dakle, nisam sada sekao drva s ovim kraćim mačem, dakle, koristio sam ovaj njegov prvi, original. Što se tiče lanca, pa mogo bi još malo da ga koristim, ali inače sad sam nestrpljiv i jedva čekam da isečem drva sa ovim kraćim mačem, da vidim kakva je situacija, mada ja verujem da je stanje mnogo bolje sa kraćim. Ne sečem ja tako, Bog zna šta kakva drva, ja ću biti zadovoljan i svojim kraćim. A nadam se da će i testera mnogo bolje raditi s ovim kraćim mačem nego s ovim njenim dugačkim. Tako da, to bi bilo to u ovoj pokaznoj vežbi, nadam se da vam se svidjela. Dakle, ja sam zadovoljan sa mojim testerom. Za sada sam isekao 2 kubika drva. I nadam se da će me sad služiti.